Gastoz ućutkao Anđelu za sva vremena i stavio tačku na priče o muvanju sa drugim devojkama. Voditelj Milan Milošević pročitao je pitanje koje je bilo za Anđelu. Da li tebi odgovara da stalno ubacuješ treću osobu i da ubeđuješ da te Nenad ne voli jer želiš da prikriješ da te Nenad ne voli, glasilo je pitanje. Jeste, ja sam ubacivala Sofiju i zvala je napolju da se vidimo. Sofi sam ja predložila da idemo negde napolje preko zadatka. Keti sam isto obećala da ćemo da imamo restoran. Sa Sandrom sam jela čips sa Enom Smoki. Više mi godi kad nas je troje u odnosu i sve sam radila kako bih prikrila da nemam emocije, da mi se gadi, rekla je Anđela. Da, ubacuje treću osobu u konotaciji da nešto radimo i muvamo se. Sve što radim sam rekao ovde, ozvučeni smo i pod kamerama. Ja da je gledam je, preslatka je, da je muvam ne, da joj se obratim da, ona meni prva retko. Sa Sofijom sam pričao na temu spota, govorio je Gastoz.